moglo da se dogodi. Ovo se ne dešava, ovo se ne dešava. Ariel, probudi se, moramo da idemo. Mislim da me boli glava. Preskočit ću put do Arendela. Elsa će razumeti. O, draga, jel si sigurna? Da, sigurna sam. Ćao, srećan put. Okej. Ariel neće doći. Mislim da ne želi da ide sa nama. Pa, dobro, ajdemo mi onda, devojke. Dugačak put ispred nas. Ajde bre! Timber! Predivno! Šta je to? Cinderella, pazi! Ariel! Ko je to? Ariel! Ariel, sve je ovo tvoja krivica! Ne, nisam ja kriva! Kako si mogla? Izvinite, nije moja krivica, nisam ja kriva. Ti bi trebala da budeš ovdje, a ne mi. Ne, molim vas me pustite, ne. Ariel, probudi se, trebalo bi da idemo. Šta? O, devojke, toliko ste mi nedostajale. Ariel, jel si dobro? Da, nikad bolje. Okej, ajdemo, devojke. Ne, ostat ćemo ovdje. Pozvat ćemo Elsu i ona će da dođe kod nas. Jesi li sigurna? Put do Arendela je bila tvoja ideja, sećaš se? Da, izvinite, ali ajmo da ostanemo ovdje, a ja ću da je pozovem da ona posjeti nas.